I ovo bi mogla biti samo jedna od beogradskih priča i svakako jeste. I kako se osjećaju starije lica u našem gradu, to je posebna tema. Mi vas, čini se, redovno izveštavamo jer dovodimo ljude koji su zvanično u penziji, a njihov život nastavlja da živi nekako u punom jeku. Nekad se bolje provode nego ljudi koji su mnogo mlađi od njih. Bez stepenika film svakako velika preporuka, a mi govorimo o udruženju privatnih domova za stari, odnosno dakle kako i na koji način ljudi u ovom gradu mogu promeniti svoje mesto boravka i boravišta, dakle, a opet otići u prave i sigurne ruke. Nikola Martić je sa nama, koji je sekretar ovog udruženja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Ukratko, dakle, udruženje, na koji način posluje i koje su vaše ingerencije? Čime se konkretno bavite? Pa evo, pre nekih možda godinu dana formirano je udruženje privatnih ustanova socijalne zaštite, domova za smeštaj odraslih i starijih lica, sa idejom da se na jedan sistemski način uredi polje zaštite naših najstarijih sugrađana. Kao što verovatno većina vaših gledalaca i zna, Odeljenje za nadzor Ministarstva rada i socijalne politike sprovodi, evo već, ja mislim, drugu godinu proces licenciranja ustanova socijalne zaštite, što je jedan onako vrlo kompleksan proces i vrlo zahtevan. Mislim, svaka čast kolegama iz ministarstva što su onako taj jedan maratonski proces uspeli da iznesu na svojim leđima, iako su veoma malobrojni, da tako kažem. Šta je suština? Suština je da se svi ti pružaoci usluga smeštaja odraslih lica u domove, da kažem, saobraze pravilniku koji je izdalo to odeljenje za nadzor u cilju da se standardizuju usluge koje se pružaju. Otprilike neka modla, ajde tako da kažem, je, pretpostavljam, bila ustanova sa renomeom, evo već nekoliko decenija, Gerontološki centar Beograd, i sad je ideja, ajde tako kažem, da se i privatne ustanove nateraju da ispune taj minimum standarda u oblasti socijalne zaštite, a to su strukturni i funkcionalni standardi koje je propisao pravilnik, onako dosta, da kažem, detaljno i opširno. Na nekoliko strana su zapravo ti uslovi koje svaka ustanova privatna mora da ispuni da bi dobila licencu, odnosno dozvolu za rad, i da bi mogli da registruju u Privrednom sudu delatnost u oblasti socijalne zaštite. Dobro, i to je sad na neki način i ovaj pravnički deo, ali šta se u praksi pokazalo kao veliki problem? Dakle, gde su određeni domovi za stare odstupali od pravila, od nekih osnovnih postulata? Dve vrste u principu uslova mora da ispuni svaka ustanova. To su, kao što sam rekao, strukturni i funkcionalni standardi. Strukturni se naravno odnose pre svega na prilagođenost objekta boravku odraslih i starijih lica. Po pravilu to su i hronično obolela lica. Ima dosta, praksa je pokazala, i onih koji su oboleli od Alzheimerove bolesti, nažalost sve ih je više. I ne moraju biti baš nužno stari, da kažemo. Upravo tako. I to je možda i najzahtevnija kategorija stanovništva, pokretna demencija, mi to tako u struci kažemo. Njih je u principu i najteže zbrinuti jer oni su, da kažem, skloni lutanju i potrebna im je pomoć i podrška praktično u svim aspektima dnevnih aktivnosti. To je taj strukturni deo, rekli ste. To je strukturni, jeste, prilagođavanje objekta, dakle, tim boravku tih ljudi. Funkcionalni standardi u principu se odnose na to ko sa tim ljudima radi, a to su, dakle, pre svega socijalni radnik, svaka ustanova mora da ima socijalnog radnika, lekar može da bude stalno zaposleno lice, a i ne mora. I naravno određeni broj, za određeni broj korisnika morate da imate i određeni broj zdravstvenog osoblja, dakle medicinski stara, negovateljica i tako dalje. Mislim, taj pravilnik ide u detalje toliko da propisuje čak i način na koji se sprema hrana, na koji se servira i tako još gomila nekih stvari. Nije ni čudo što ljudi se možda teško i snalaze u smislu ispunjavanja svih tih minimuma, da kažemo. To je neki minimum uslova, mada mnoge licencirane ustanove daleko i premašuju taj minimum u onome što nude. I negde i postoji, da kažem, ta
možda i barijera i neko nerazumevanje da privatne ustanove su onako ekonomski i finansijski orijentisane u principu. To nije slučaj i ne mora da bude pravilo zato što i privatnici sve više razumeju potrebu i sa jednom dozom empatije zaista pokušavaju da pruže brigu i negu tih lica kojima je to potrebno. A na što su se građani žalili? Na što su se žalila lica koja, kažete, postoje određeni domovi koji ne zadovoljavaju standarde i sa kojima je postao određeni problem? Upravo tako. Pa negde prema procenama Odeljenja za nadzor Ministarstva rada oko 200 ili 250 postoji registrovanih ustanova socijalne zaštite koje pružaju uslugu smeštaja odraslih i starijih lica. Možda još toliko nelegalnih domova, da kažem toliki broj, mada oni u principu, kako je praksa pokazala, pružaju uslugu smeštaja po znacima navoda za dosta manji kapacitet ljudi nego što to rade licencirane profesionalne ustanove. I neka je procena da sigurno je više hiljada starijih sugrađana u takvim, da kažem, neadekvatnim smeštajima, improvizovanim. Naravno, posao Ministarstva rada i Odeljenja za nadzor je da kada dobiju informaciju da se na određenoj lokaciji nalazi takva ustanova, da izađu na lice mesta, da utvrde stanje i da izdaju zabranu za rad, podnesu krivičnu prijavu i to onda ide u tom lancu do drugih državnih organa koji onda sprovode tu zabranu. Međutim, mi kao udruženje, kao nevladina neprofitna organizacija koja okuplja isključivo licencirane ustanove, osnivače licenciranih ustanova, mi želimo da svim onima koji žele da se licenciraju pružimo potrebnu pomoć i podršku u smislu stručnog saveta i sve drugo što im je potrebno, mogu da nam se obrate. Evo, mogu i građani i eventualno ljudi koji su iz branše da pogledaju na našem sajtu www.udruzenjeprivatnihustanova.com sve ono što mi radimo, sve ono što nudimo i na koje sve načine možemo da im pomognemo. Naravno, zainteresovani građani mogu da vide i spisak naših članova, to su isključivo licencirane ustanove, odnosno one ustanove koje su u procesu licenciranja, pošto proces i dalje traje u ministarstvu, ali, kažem, posluju sa rešenjem, odnosno dozvolom za rad po onim starim propisima. Inače, kažem, kao udruženje mi želimo da pomognemo ljudima koji žele da se licenciraju, da to i učine. Prvi korak bi naravno bio da ukoliko oni pružaju već uslugu smeštaja korisnicima, a nemaju dozvolu, odnosno licencu i nisu u procesu u ministarstvu, morali bi da zatvore ustanovu, dakle, budući da krše zakon samim tim, da zatvore ustanovu i da isele praktično svoj objekat, makar privremeno, dok ga ne uvedu, što se kaže, u red i ne ispune sve ono što im pravilnik nalaže. Mi tu možemo da im asistiramo, naravno, kao i ljudi, kolege iz Ministarstva i Odeljenja za nadzor, i da onda kada dobiju tu legitimaciju državnih organa nastave da rade na jedan kvalitetan način. Da, i to je ovaj zakonski deo. Ja samo vraćam na pitanje prethodno, dakle, u kojoj meri su se građani žalili i šta je problem ovoj druge praktične prirode, dakle, sa poslovanjem takvih domova? Oni nisu po zakonu osnovani, ali je li bilo nekih drugih problema? Pa znate šta, vrlo je teško sad proceniti na što se građani žale. U principu, građani imaju problem da znaju pre svega da li je jedna ustanova licencirana ili nije. Ja ću reći svima vašim gledalcima da oni to mogu da provere i na sajtu Ministarstva rada i socijalne politike. Postoji, ja mislim, u sekciji dokumenti i porodična zaštita. Čini mi se, tu ćete pronaći spisak svih licenciranih ustanova. Mada je malo to komplikovano pronaći, ali mogu, kažem, da pogledaju i na našem sajtu makar deo tih ustanova koje su formirale praktično udruženje i nalazi se u udruženju kao naši članovi. Ali, kažem, prema, vidjeli ste i ja mislim da je javni servis pre jedno mesec i po ili dva bio na terenu sa ljudima iz nadzora kada su zatvarali nekih 9 nelegalnih ustanova na teritoriji Srbije. U principu tu se najgrublje krše, da kažem, sva prava korisnika, pa se čak ugrožava i njihova bezbednost i zdravlje i u vrlo teškim uslovima ti ljudi žive.
Znate kako, na neki način čak i srodnici koji smeštaju takva lica u takve ustanove, zato što su jeftinije, što je logično, su na neki način i saučesnici u celoj toj priči, zato što zbog želje da na mesečnom nivou uštede nekoliko hiljada dinara, praktično svoje ostale članove porodice stavljaju u rizik od, da kažem, raznih stvari. Da se pitate na koji način neko hrani te ljude, čime ih hrani, kakva se njega tamo pruža. Dakle, postoji zaista i vrlo veliki broj takvih ustanova gde se krše osnovna ljudska prava. Dobro, još jednom, dakle, za sam kraj da podvučemo, Udruženje privatnih domova, tako? Tako je. .rs. Udruženje privatnih ustanova.com. To je u principu privremeni. Tu će se dobiti informacije koje su neophodne i koje se odnose na delovanje organizacije. Jeste, na delovanje našeg udruženja i videće neke informacije uopštene, da kažem, iz naše oblasti, oblasti socijalne zaštite i naravno spisak pružalaca usluga gde ako su zainteresovani da smeštaju neku ustanovu mogu bilo kog od naših članova da pozovu, naravno i nas iz udruženja i mi možemo pružiti sve relevantne informacije iz ovog domena. Hvala puno, hvala vam izdvojeno vremenu.